Ovo je prvi kombajn Lexion 5500 u Srbiji, teratrak sa gusenicama. Pa njegove karakteristike, pošto je to novi kombajn, to je sa novom vršalicom, to je nešto potpuno novo na našem tržištu. Snaga motora na ovom kombajnu je 410 konja, visina hedera je 7,7 metara, mada evo, sada se pokazalo da header na ovom kombajnu može biti čak i širi, znači sljedeća širina je 9,3 metra. Potrošnja goriva kod ovog kombajna je vrlo, vrlo mala. Ovo je prvi kombajn Lexion 5500 teratrak, imamo u radu još jedan 5400, jako je mala potrošnja i kod jednog i kod drugog. Inače, kao što sam rekao, snaga motora na ovom kombajnu je 410 konja, zapremina bunkera za zrno je 11.000 litara, ovaj kombajn, baš ovaj model ima i pogon na zadnje točkove, znači da u svim uslovima može da radi. Preivukle su nas gusenice, pošto je kod nas teško zemljište zbog gaženja, jer ujesen kad radimo soju, godinama je bilo dosta mekano, pa veliki tragovi ostavi i tu imamo posle problem. Zbog toga smo uzeli gusenice, mnogo udobnije nego točkovi. Pa kombaj je, što se tiče vožnje, svaki kombaj se vozi na skoro isti način, nego je ovde udobnost mnogo bolja i te komande, novije generacije su. Koliko smo pratili, to je mnogo manja nego kod ovih starijih modela. Mi smo odmah, čim smo počeli da vršimo pregovore, ovaj model teli. Nismo teli da idemo na seriju 6000, to nam je mnogo veliko za naše gazdinstvo. Ovo je taman, po meri. Zato što je dobra marka i dobri su kombaji. Kvalitet, verovatno, i dobar učinak, robustni. Sada cena, ajde, o ceni neću da pričam. Pouzdane mašine i Tucana 430 imamo od 2011. godine, evo i dan danas radi. To je najbitnija stvar u žetvi. Da se skrati to vreme, jer ako bi, i sada kad bi došla kiša, to je samo gubici se prave. Ode hektolitar i ne daj Bože grad. Zato smo i uzeli još jedan kombaj da bi skratili taj deo posla. Ima servisna podrška i rezervni delovi, sve to ide. Mislim, tu su možda najbolji trenutno. Za te rezervne delove, ta podrška servisna, ne daj Bože kvar kod kombaja, oni imaju druge kombaja, daju, to druge kuće nemaju.